danas stvarno challenge. Šutao slobodno, udarac se bukvalno, prvi put se sjeća da sam šutao 30, pa mjena nije ušla. Sad šutao slobodno, udarac bukvalno, šutat ću. 5 šuteva, da 10 sklepova, možemo. Ajde. Šutaš, dobro. Gdje ste kvalitni? Je. Možda je bilo. Ne prilazi mali. Treći. Treći. Treći, daj to. Dobro je. Samo se odmahnite. Samo da stojite ispred koša. Ti tako koš! Ovo je puno 15, znači za ovaj koš 15 ispred, nema ti. Koš možeš 15. Dobro je. Dobro je, evo. Bać mu Max. Od Maxe mali. Još 15. Još 15. Ljudi, teš se omorio. Znači, ne znam da šutam. Bukvalno ne znam. Šutam uopšte. Od mag... Jes, jes. Odmor malo, odmor malo. Ovo je bilo zadnji šut. Jes. Ajde, može. Jes. Nisam dugo ušao te, znači. Ne mogu, ispio sam skladice, ispio sam. Ispio sam, bukvalno. Cijeba čekaj da to otvije teretana. Vičite klipove s teretanje, vičite ljude. Kad budem. Uglavnom nešto ništa nam dostajem. Vičite sve. Koliko 5 veko, jel? 15, jel. To. Jest. E, cirkao sam, bukvalno. Bilo je top, to je bilo za ovaj klip. Bukvalno nisam promašao. Sve sam promašao, bukvalno šuteve. Vidite se te platili na moj kanal. Lajkujte video, širajte. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.